da nije tačno. A pričao si da si odbijao neke uloge koje su bile na sličan kalup kao Sin Draga nakon jesam, da, serije. Jesam, zato što sam u tom momentu posle dobijao baš tipske uloge. S ove sad distance razmišljam, možda sam bio u pravu, možda i nisam. Razumeš, jer ja sam se više plašio da ne ostanem u tom takom... Da, posebno, da, zaglavljen posle. Posebno posle svih tih, ono, tih predrasuda i svega, razumeš? Jer te sve to utiče na čoveka. I onda sam se ja borio kako da izađem, da pobegnem od Sina Dragana, ali sam u jednom momentu shvatio da uopšte ne želim to da radim više. Da ja treba se bavim svojim poslom, da ono što mi se sviđa, da to radim, ono što mi se ne sviđa, ne radim. Ono što mi se manje sviđa, radim malo više para i tako. a ono što mi se apsolutno ne sviđa, ne radim i to je to. Tako da, ne kažem da sam 100% ja bio u pravu sa tim, ali je i celo okruženje i sve to negde uticalo na moje razmišljanje. A nažalost, malo smo te videli u Senkama nad Balkanom. Pa nažalost, i meni je baš žao. Zato što nikako nismo mogli s terminima da se uklopimo. I prvo ja sam trebao da igram u prvoj sezoni. I onda sam otišao, bio sam nešto sam radio u Kini. To se tad snimalo, ja sam bio mesec i pol dana u Kini i nismo jednostavno, ne može zbog mene da se čeka cela ekipa. I onda u drugoj sezoni je Batarake, isto imao sam još, znači to je početak sam, imao sam još dana snimanja, međutim to se pomerilo u odnosu na onaj dogovor prvi i onda čuo sam se i sa Bijelom i mnogo mi je žao iskreno, zato što mi je ta uloga dosta draga i baš mi je žao što Bataraka nije nastavio. Senko. A kako ti se čine ovi trenutno najpopularniji projekti kao što su Senke nad Balkanom, Ubice moga oca, Južni vetar? Pa sviđa mi se, to je podignut standard ozbiljno produkcijski, razumeš? Čak i negde i žanrovski, to su žanrovski određene serije. Što kod nas to je, to su čak negde Ubice su pokrenule, ja mislim, celu tu priču da se krene sa nekim drugim žanrovima. Krimi, ne znam, a pritom je produkcija sjajna. I državni službenik. I tako da, srećan sam zbog toga, mislim, svaka čast celoj ekipi, svima kod toga, to je Gaga, Bijela, Miloš, ili Miloš Avramović i Miloš Biković, ja sam presrećan zbog svega.